Pozdrav ljudi. Nadamo se u još jednom live-u da grindamo cash. Probat ćemo malo sa AmaX-om i Lorainom najviše, jer su mi to dva premium tenika sa kojim mogu da grindam pare i da budem u plusu. Pošto nemam premium account, ono što je malo trenutno, da bi mogu da grindam više srebra. Pa ćemo da vidimo šta će biti. Evo nas nazad u partiji, privatne poruke iz klana, pa zbog toga malo svetska trenutno, ali dobro. Ima da će ovi naši heavy trenutno vidu. Znači, pazite. Pa se čeka. Čekamo, žuri, sad će on mene da ljuzne, da će me nije stopilo. To je dobro. Biće ovdje pusto, preće i na mart. Ja dođem s ovim, partiju će da se završi. Gore, mogu dobijem ponosu, a vam igram ovdje. Uhu, imam čuču. Eto tako, on meni, ja njemu odlučim. Najglupo je moguće. Ali on je lud. Znači previše je rizikovo za taj šot. Evo ga još jedan, samo što ga ja mašim. I soluma je čak došao, pa ne znam šta kažem. Možda me stiče škorpiono tamo, pa mi se plače. Ma daj, da li si realno, dva tenka ti između njih. Evo ga, škorpija, škorpija, aha, on je dole, to je dobro. Probamo da dobijemo ovog mačka. Da, bouncy ga, bouncy, kao po običaju. Sad je škorpion ovdje, i to. Ma, nema da ne. Ništa, odlično je krenuo stream. Stvarno. Ali best metka 9 sam prošio. Hvala Bogu. Možda bi mogao da ga dobijem. Uhu, on mene niša ne čeka, čeka, čeka. Ja ne znam, ovaj ima neki magnet ispred, pa privlači ili koja je fora. A vidim škorpiona rešio da spota. Uglavno čeka da ja šokam da bi mogu da ne dubije, ali neće moći.
Ajde, ajde, doći, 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 doći. Dođi, šeći, ili vidiš šta imam za večeru. Evo ga, dečko. Više dole. Gdje se nalazi ovaj... Ovo je već lagane, mogli bi da krenemo napad. Ja ne znam što se dešava, ali u zadnje vreme guta metkove samo tako se. Pokušavaju tamo da me dobiju. To, generalno. Sad ću popijem metak, ali on je metal. Previše riskiram. Da li je ovdje još 5-4-4-ka, ali mislim da ne bi mogla da me dobije šota. Kuća me čeka. Previše, previše glupo. Bolje da se vratim. Idem da ga završim, ako je kako moguće. A pritom možda nešto izvekačim. Ide spink ovdje gore. E, sad će da završi dečko mene. I se vratim. Nije. Ne, ja ne mogu da verujem što se dešava, ova partija je znači užasna, znači ništa živo ne mogu da izbušim, sve je bounce, je to strašno. Bounce, bounce, bounce. Znači, ko bio naučiš od ovo? Daj! Joj, mi ćemo! Kaj ti se ne da? Hvala Bogu, živ bio. Pa ne znam da sam spotan, ali nisam. Mislim da nisam. Nisam. Sad čekamo ovog. Bra. I ostao lovac. Oni ga vide, ali ga ja ne vidim. Tako što više možda i bolje, s obzirom da imam samo 26 kp-a. To bi bilo to za prvu partiju, 1000 damage. Tu je to strašno. Učio sam se samo tako. Sad baš ne vidim. Šta kaže statistika? Da. 15 hitca, direktni pogoci 8, od toga 4 probali. Čudo mi ići. Samo trenutak. Da ću doći. Kratka pauza.
Vraćamo se nazad, jer se s njom opet odgovaranje na poruke klasika. Probam s Lorenom. No šta kaže Lorenz? Šta možemo ovdje da uradimo? Možemo svašta da uradimo. Šta će biti, to ćemo vidjeti. Da sad uspješno blokiramo sebe udarcima. Na nekim predmetima koje ne blokiraju, koji su više pomoći. Više kad ja treba prođem, znači ovako, kad ja se krijem, to je savršeno ovako postavljeno. To bolje ne može biti. Imamo klasično, znači gore na snipe, ako preživimo sredinu. A neću prisikujem, sad čekat ću. Sve konje ispucaju. Dođi, dečko. A ne, rikoša da mu radiš. Dobro, to je to. Evo ti, na. Znači, dva škorpiona u bulju. Ne, nevjerovatno. Prosto ne odgovorio čovjek. Dobro, i sam se krivi, trčim da mi nije mjesto. Znači, trčim da mi nije mjesto. Ali dobro. Ajmo odmah, idemo dalje. Spamamo malo drugare iz klana da lajkuju, da subaju. Sve treba čovjek da ih molim. Gdje mi je čudo od kako sam kupio ovo Gama X-a, znači 50% partija su mi tier 10, ajde kažem 30% partija su mi tier 9 i 20% partija su mi tier 8. E sad šta se dešava, fazom u tome kad imaš 10 tier, skoro pa 50% su možda i više od 50% pobjede, a kad ubijem svoj tier, zagarantovano izgubljena partija. Znači, zagarantovano izgubljena partija. Ja sad neću da idem na stranu gdje obično je heavy. Probat ću ovdje. U suštini oni imaju dva medijuma. I najverovatnije će doći još neki heavy. Tako da probam da držim tu liniju što više. Vidim da su se i moji opredelili na ovu stranu. Nadam se da ćemo samo da ih izguramo, pre nego što oni izguraju ovu drugu. Ali imaju dosta lovaca. Izvijemo ko će sad prvi da me upali, kao po običaju. 34, dobro. Gore nema, znači naše brdo.
Evo ti moja brzina što uradi, pa sa čekanjem šanti je lako, lagano, sad ne čeka te 34. A ovdje sam izgleda dobar i za arti. Evo ga, klasično gutanje metkova. Kako sam se lako pozicionirao sad kad me grune. Neće niko doći. Dingam u škorpion. Opa, Đurđo. Tipo mi je odakle. Imam te, nemam te. Nemam te. Evo ako. Nemoj da rizikuješ. Što se desi neće kad se dupjelaš. Klasično. I to pazi. U čubu je. Ne vreći. Ovaj brat je mili rešio potati. Da, naš art je šiba. Neću se premetiti na drugu stranu. Bolje da nisam. Malo spremim gol. A malo smo strpljivo čeka. Kako da se okrenem, najeba se. Kad bi ovi dole bar malo gurnuli, bilo bi full. Danas mi je zadnji zbog te 34-ke. Ima malo spegla, spegla. Znači će. Se guziš, trkiš, vrtiš. Tako i tako doći. Savršen podatak. Mislim da ide to što su mi ovo je u borbi da bacim dobar partiju sa Isusemicom. Da vidimo šta će tu biti. Klasično, znači u zadnje vreme kad god igram sa sedmicom, a da nemam veliki broj partija sa njom, skoro sam je kupio, top tier sam. A i što ne bi bio svaki to što tenk je tako. Mapa je sranje, ali dobro, nema artija, znači ću uradimo nešto. Uvijek što preve stignem, a onda izgleda je tigar brži, ja da ću da ustam da ne šanim. Što bi vam teo tu da pukne, jao, niče ovo. Znači, poslije da pozicioniram, otprilike, sad. Za kasnu relaciju je požurio kako god. Svako slučaju, tigar mi je na vratu, koji ide dalje. Tu je i 50, znači oni će tu liniju da gruvaju. Dobro. Ovo ću da dobijem garant. Samo ću će... Evo kad dečko je dobio ono što je tražio.
I još nekoga je olupo. Znači, sad moram se vratim tamo. Pomognem koliko mogu. Ovdje nemam ništa. Ali ovdje imam svašta. Ovdje ću igram malo agresivnije. Koliko sam imao mogućnosti. A što nisi išao, brate, dok ja nisam došao? To vam je kreten, znači. To vam je klasičan kreten. Imam je poruka na TeamSpeak-u, ali ne mogu sad sve samo platiti, da završim, da ću pogledati. Evo, dečko. RNG, wow. Beži rekord, beži rekord. E, sad ću da te pitam što si izašao napad. Pa šta se vraćaš sad? Pa sad stoji napred, molim te, nema da se zazva, stoji napred sad, ajde. A ne, verujem da će ovaj skoro da dođe. Mislim, ako je lud. Neće. Moram da stanem ovdje. Da ovi ne bi prišli. Upa, ovdje mi je odlična pozicija generalno. Ne. Da, hoće to tako, ali ne na nas. Ček, ovako. Da, šećer i dalje. Ne znam gdje su svi ostali, da nisu ušli u hangar, pa da nam dođu sa leđa. To je bilo leš. Vidi majmuna, evo, vidi majmuna, klasičnog majmuna. Eto, to vam je debil. Da debilni i ne može da bude, eto. A što te ne ubiju, iako su te ubili. Previše, dobro je. E, to šećeru da te olupamo. Čiča me nišani i nije svestan da... Dogovno ne može da me provije, pa najde. Neće da rizikuje se ovdje. Sad suprostavimo da ne... Znaš šta da izgubim ja ovdje i da primim shot. Moram da idem dalje. Malo ću da se kosim, bar koliko mogu. 50. Ovako. Da napunim. E, sad sam u problemu. Definitivno. Nemoj da žuriš. Jaj, čoč. Ovo nisam trebao da omašim, ali ne veze. Ču da gurnem ovu stranu, jer ovdje su već došli i to je to kraj ovdje, uzmem još neki damage. Hoću čak i da uletim. Tako je kad ga lokuješ, hvala Bogu da je tako. Šta, okrenuo sam dupetu prelu. I na kraju neću da uzmem nikakav damage, pazi šta ti kažem. To, uzeo sam shotgun. Da se nisam učio za džabe. Onako imam dva granata, da ću stići, ne. Pa da, nije loš, 2300 damage, 2500 ding. Ono na blind ne verujem da sam ga očukao, jer je bio full HP. Sada sam je dobro. Nisam spalio ni jedan gold. To mi je najbitnije trenutno. S obzirom da u 10 uvijek pucam gold.
poraz, nisam se ni nadao pobedi. Četvrti po damage, 13 pica, 9 od 5. Samo da vidim ovu poruku na tom spiku. Ovo inače je Isko, my friend is gonna. Stani samo malo da to pojačam. Sam mnogo slab, čuješ? Aj kaži nešto. Aj kaži nešto, Isko. Eto, da te pojačam samo. Hoćemo li vrtić? Aj, posle ću ti ja. Za koliko to završavaš? Stefane? I ti si daš, a? Ajde, hoćeš vode od desetke osmice. Da, da. Šta, da bi bio na streamu, jel tako? Ej, oj, klinjo. Ej, jeste lajkali, brate, stream tamo, znači nemoj da vas pobijem, bre, sad sa ovom desetkom. Znači, sramota, znači, svi ste ušli kao na stream, ono, hoćete se snimati, a nećete da lajkujete. Kada je to primjer još uživo, sad treba se raspravljamo. Joj, čekajte, sorry. A, sad ću biti pošaljen, stani malo. Stream ti je inače vod svet, pa ide crta, stream 2. Čekaj, sad ću ti pošaljem na TeamSpeak link, pa ti onda mama i kako se zove. Čekaj samo da vas pozovem. Tebe sam pozvao. Evo vam dole, aj, pre nego što igrate, znači, lajkujte to tamo, aj. Na TeamSpeaku u sobi. Evo ti. Na telefon. Ja sam Windows. Da samo ti kažem, čuje sve što šuštanje na streamu. Meni? Da smanjim. Ma ne mogu da smanjim sad, ne mogu da se zazvam. Kad uđem u igricu, ne čuje se ništa, odnosno zbog zvuka, iz igrice se ništa ne čuje. Daj, desi bre, hoćeš da uđeš? Ajde, i sad mi kaže da si ne u dvojici. Jedan. Ajde, Isko, doktore.
Pa čekaj brate, jel me ložiš da ti toliko dugo ulazi? Ne, nije, ako vas ušla Da bacimo mi jednu bez tebe. Ajde brate, oko zi se krava brate. A ozbiljno. Iako treba da se na kraju krajeva oteli, ali nama neđe. Dobro, dobro. Pa nemam jaču grafičku, brate. Znaš šta je fazan, ja mogu da dignem ovo kako se zove podešavanja, ali ja prvo nisam naviko, brate, da igram na HD podešavanja, meni smetaju i buševi i sve živo, znači ona trava. Znači ja to sve isključim radi sebe prvo, razumeš? Pa jebi ga. Znači, 10 minuta stream, čekamo Iska da uđe u vodu. Lajkamo se. Ma šta ima da pratiš, mislim dobro ti prati, ok, vidiš mene da igram, ali moje slobodno da se baziraš na igre. Brate, si normalan, ajde stvarno, mislim, stvarno ajde. Ko zna koje čitave ti instaliraš, brate, u ovaj bot? Imaš lasere? Dobro. Ti da čutiš, bit bože, i na streamu si. E, ajde, ajde mi bacimo partiju, pusti ti njega. Ajde, koga šiša? A ne, laz. Ulazi, uzivaj desetku. Dačo, smanji zvuk od streama, molim te. Jel kad pričaš, čuje se zvuk od zvanja. Znači, ti gledaj, ali smanji zvuk. Brate, hoćeš i ozbiljno li da pusti? Ama ti ulaziš već 10 minuta. Evo ga. I sad si ušao na drugi server. Molim? Ma bre, uzmi šta hoćeš sve jedno, znači bacimo ovu desetku i bežimo onda na osmici da grindom keš. Čekaj, zabasi mi ili što? To je gold noob. Ovo desetke. Ne, ja se trudim da pucam običnim, a kad baš moram, znači obično kad mene neko puca goldom, odmah uzvratim to. Sljedeća granata je gold. Da. Ma, kanal je star još iz XU-a, znaš kad smo bili u XU. Znači tu već ima nekih klipova, kanal je 2016. godine, ja mislim, ali tako sad sam krenuo da streamujem od jutra se kao nešto se zove. Baci koji stream ušao. Thank you. Koliko zarađeš para?
Nula čista. Nije mi fazon da zarađujem cash, fazon mi je tu da snimim bratu po koju dobru borbu, ono, zezanju i to. Da, jesi. Gde ćemo isko? Ne koristi on to, on... Čekaj, brate, jesu realni ovi naši heavy ili šta? Ništa, pici, gde jedu heavy i idemo i mi, šta me boli ovo, brate, neću se kući. Valjda im je lakša ona strana, brate, znači pola od njih ne može da spusti cev u ona brda i oni opet od tamo. Pa ne mogu, brate, da spustim, ali neću, brate, da idem iz masu, znači neću da ginem prvi, brate, gde jedu oni, idemo i mi. Retardu. Stefane, nisi mi rekao sad kad si na Steam Speaku, ja se čuje duplo ili normalno se čuje kad pričamo? Na telefonu kad gledaš. Aj pojače pa da čuješ kako se čuje, da li se čuje duplo, da li se javlja eho ili ne. Pa mi javi onda šta slišava. Brate, tamo su dolaze. Šta? Znači nema duplo. Okej, okej. Kako te spotali, brate? Pa normalno li te spotav kad ideš gore? Ja tebi kažem kako te spotali, a ja nemam ništa što čuje. Možete da dobijete ovog leoparda? To, trsite ga uvijek. I vidi, brate, ubi ga, retard, ubi ga. Da li je moguće, brate, da smo mi svi na jednoj strani, oni na drugoj? Ma, neću da rizikujem da rendrem. Pa, to. U problemu sam. Grile me zveka. Ne znam što sam stao ko retard ovde, brate, znači sad će da me trekuju do mile volje. Pazi koliko dinga imam, čoveče. Ili dobro je to što ste presekli s tim što... Ova strana je praznina, brate. Vidim ja spota nas, neko konstantno nas drži na spotu. A ono, bad brate, se sakrio pored nas. Amorek mi digna, čovek. Ladno mi digna Amorek. Neverovatno.
ništa, ajde vi završavajte tu partiju, ide na častko nešto do kusim ne završi. Se otkao se, ja brate, ne sviđam, samo ništa da vidim lijepo. Ano kurde. Znači, ne znam. Lignovala me se na to peca. Mrzim ovo. Zapali me BC, jebem. Spreman za paljbu. Na džaba, uopšte ljudi ko... Ne vidim ih. Moram prvo da pokrenem ovaj, moram da promijenim crosshair, ovaj mi se ne sviđa ništa. Ovo ne znam. Ja sam htio da ja uzim. Tu sam ljudi. Jeste svi dead ili? Ne, Dača je živ. Hoćemo dalje. Da. Ajde, isko uzima smicu. Otišao, Isko, o, mali Stefan, da. Ajde uzni tanka, ajde budi vredi. Ne, Stefan, ne. Pa nemoj, brate, da se šaltaš iz kanala u kanala, nije tako je. Gdje si otišao, bre, Isko? Ma, ko te šiša, to igraš sljedeću. Pa igraš. Jebate krose, šta će ti kad je onako ovako ne znam ništa miš? Ma je znao nego crna krose. Šta ti? Strpi se, sljedeću, ajde. Ajmo dole u klanac da provamo nešto da uradimo. Ma jok, brate, ne mogu da uradim.
Nema ozbiljna ekipa, nije to. Ma, pošto ti bosanca, čovječ, bosanac ozbiljno. Gdje si ti video pametnog bosanca? Nikad. Isko, ti si iz Srbin, bre. Nije ovo bilo na nacionalnu bazu, nego na bosanci. Još to volim kad mi se zaleti tako je neki vrati. Ne. Da li me opali, živci se svakak čas. Znači ja više da se pazim od svojih nego od ovo. Od protivnika. Neću ja da izvjerujem, brate, spučit će me neki lovac, garant. I ti malo da čeka, znaš, mi smo 10 minuta čekali. Tebe. E, malo prebacim vodu. Okej, okej. A kako si me dobio, brate, znači, pazilika. Hedž, samo što sam izašao, mnogo mi velik pink. Ma ja ne izlazim, brate, nemaš teoretska šansa. A ja sam je pogodio u hjeć mali. Joj. Sad ću ja da prebacim na gol. Odakle te ZZ? Jel to bosanac priča? E, ali gledaj stotka, evo ga strom je sad i mene izdušio, znači bežim nazad, neću više skočiti. Pazi, gdje me probio lik čovječe u top? Jel to tebe? Jeli? Pa, i bosanca nekog da probije. Ode je stotka lagano. Da li ću da ga dobijem? A bi da ga dobijem, brate, da sam malo pametniji, a ne da je trčim. Ma ništa. Čekaj, još smo u partiji. Mi ne ginemo kad... Ti nisi tu, mi ne ginemo. A ne mogu da ga spotam, čekam ga, evo sam gore, ali ne mogu da ga spotam. Stotka ne gleda da provam. Odlično. Bravo. Eno ga strp. Sad ga udri.
E sad. Ja ne znam sad da se glupiram, brate, da padnem na, na ovog S-totku. Brat. U, opalio sam ga za svaki slučaj, a sad će on mene da opalio, sećam. Bolje što nisam ni popravio kupove. Dobro, ovo je bila glup, glup fazon. Jedan health, da, da li si realan? Pazi, pazi, nema da te sjebe, brat. Znači... Bosanac, jesi spreman? E, slušaj, znači, ako sad izgubimo, ako sad izgubimo, znači ti si problem, brate, ti si kancer ovog tima. Samo da ti kažem, znači, to je to. E, a, kaži mi, hoćeš poziv? Imaš 10 marki. Ajde. Da, pustimo. Ja, kad Bosanac uzeo škorpiona, znači to je u najavi default. Znači, ako... Ako Isko ide levo, mi bežimo desno. Aman s ovaj ping, ljudi, šta je ovo? Bezim od tebe, rođo, bezim. Ja zato i bezim. Da, da. Pa da. Brate, koliko imam lag, čovječe, ne verujem, znači, neko mi se nakačio na net. Ja ću da reskiram, da pređem gore, pa šta bude, neka bude. Dobro, one shot sam pop... Evo ti, znao sam, znači, je usrani škorpion, ne, treba iskra izbaciti iz vode. Znači, evo šta, šta mi uradio škorpion. Pazi. To. Kaži mu Stefane, kaži mu napuši ga. Pff, evo i Stefana ode. Evo. I Stefana ubio škorpion. Znači, Isko baksuze. Čekaj, ja pogledam nešto. Da vidim nešto. Thank you.
Ma dobro, iskuliramo njega. Ajde, Isko, pogini nešta kaj si, onako ću da te ubiju na kraju. Ja, brate, kad god igram sa tobom, od damage-a ne vidim ni slovo D. E, Isko, jesi čuo ti za frazu damage? Imaš li to? Mislim, znaš li što je to? Znaš, to je dole u levom uglu ti piše. Prva ova stavka, jel imaš nulu možda? Opa, 477, idemo. Ode kupalica, ode. Ja. E, stvarno si bio hrabar. Pa ja ne znam što ti ideš od pozadije, znaš, da te pucaju. Ko te terao, brate, da se kurčiš? Ne, vreći. Da. Ma, neću brzo, bre, hoću da grindam cash, imam AMX-a. Isko, zebaši mi, brate. Pa vidim. Čuj, bosanca. E, a znaš šta sad moramo da radimo? Znači, sad ga izguramo negde, razumiješ, kad ga vidimo u ulicu. Samo ga gurneš ispred. Da ga reši. Ja da sam na tvojom mjestu ne bi si igrao. Vidim da te nešto sere, Amorek. Znači, kad god uznem ovog AMX-a, vrate, desetka mi ne gine. Znači, ne gine mi. Ne znam koja fora. Užasno sam se pokazao što sam ga kupio, vrate. Bolje da sam kupio i sa šesticu. Isko, gledaj u svoj monitor, mislim da ćeš da pogineš prvi. Rešeno. Ja neću da se zaličim, majke mi, desetke su petinju. Ja ću tamo da budem tamo da budem. Tako sad, vlasno. Uhu, dobiju ja objekta. Sa običnom granatom. Znaš što mi je mnogo laga, čovječe. Znači, ti dobio po nosu? Ja dobio. A što je fora, brate, pobio mi je sretni po. Sad ja njega gledam, brate, ali tako se postavio da je god da zveknem rikošet. Mogu da ga trekujem, ništa mi ne znači. Ma neću, brate, neću se zvezati.
Sad ću da ga opalim kod čovjeka. Da, ili ga treka. Ma daj ovi naši, ma daj bre idite mu, daču ajmo. Od sve strane ja uvijek izaberem pogrešno. Da me napuše. Nemam ni samog sebe više, brate, definitivno. Ubio sam ga. Da. Bosanac se šteka. Da se štekam, igram pametno, jebate, niko bi meni... Da, igraš pametno tako što nisi ispalio jednu granatu. Spalio sam dvije i dva puta sam najdigno. Bravo, šta radi, a? Si vidio? Koliko imaš damage, brate? Pa normalno kad se stekaš ko pička u bazu. Uopšte nisi efektivan za tim, brate, kod imamo manji igrača, znači moraš malo agresivnije to da igraš. Sad će T95 da te razvali, znači, osjećam, evo. Izađi mu, izađi ako imaš muda, ali ne, ti si bosanak, zaboravio se, imaš glavu. Gle kako se kosi, da li si svestan, brate, da on u kupolu može te buši? Si svestan toga? Isko, idi mu brate zavrti ga dok puniš, šta čekaš? Ne, on igra pametno, razumiš? Pa evo ide mu na cev, gledaj sad pametno. Šta sam ti rekao, evo mu pamet. Pa da ti probi ovog medjeta pa da te vidi vjebeno te. Brate, ispod. Jer imaš šta je tem? E, dobro je, znači čekao si 7 minuta da pogineš, to je dobro. E, kako je bi sam spavljeno na glavu. Ajmo Lorena. I sad ti budi pametan, put mi fafe, znaš? Pa, izvini, ja sam zaboravio, ubio te 35. Limande, da vidim šta ću ja uzmem, ovu ja ću uzeti defender. Znači ću defender. Da, ti ćeš da uzmeš defendera. Tebi da pokrovno neće da uzmeš defendera, neka moli da kupiš. Pa dobro, nisam, ja nisam nikakav posveđao sam se ljucom ku bomba bre. Vrtaha? Tako je Stavka. Ne, ako izgubimo i ovo, znači to je to, znači bosanac nam je baksu za ove večeri, definitivno. Da, beži odmah gore, on će dole. Beži od njega bre, viš da je baksuz. Kako smo te ishitovali, joj Isko. Ne, nemoj da staješ, vozi. Tebe odvali, va? Nemoj. Nemoj, će plaći, onako ga dosta zezemo, nemoj. E, spotan sam gore, pazi. E, hoćemo mi gore da probamo? Ne, nećemo, to je glupi korak. Bolje mi uz brdu da se... E, 75-ica ide dole. Tu ćemo, ne, pored brda. A gledaj ti Pershinga šta on radi, pa dobro brate, oću ja na gore, samo polako. Ne žuri mi se. Meni se vidi. Pa evo ti, prestigni me i cepaj. Pa gledaj mi Pershinga, gledaj.
već malo štiti njena. Nešao? Veliš ti VK, brate, gdje on stoji tamo na, na midu, na sredini. A kako mi smeta ovaj. To je jedan me je koštalo života. Ajde, come on. Doći će sad. Ja ću štekam kao da ne znam, nisam tu. E sad. Može spot. Koliko je ovaj BC, a? Eno ga. Ovaj konkurat jebem. Kako ga nisam probio, jebote. Ja rikošet. Dva rikošeta, si vidio? Odlaka, TVP puca, mamo li mu jeban. Evo ti TVP ovdje. Blago meni. Otišao, brate, do, do kuhinji, do dnevne sobe, vratim se nazad, a bosanac. Isko? Isko, rec ti meni, jel krumper damage ili? Dobro je. Koliko tačno, 500? Pesto 23, opet sam bolji. Evo, aj vidit ćeš 23. Ne znam, večeras mi nešto ping drastično skače, ne znam zašto, ali ispod 150 nisam. Ma, šivamo još jednu, dve. I ovo kako se zove, prekidam stream. Ne vredi. Ma, tu i tamo. Čekaj, jeste živi ili niste? Da ne vrtim za džabe, niste. Da ne vrtim za džabe, vrati ovo. Isko razume. On kad kaže ja bite, ja mu odgovorim i ja bi, ali nemam trenutno vreme. E, aj za kraj da, da bacimo, da bacimo jednu desetke kvalitetno i da prekidam stranu. Brate, tebi ni gold ne pomaga, nego ti da otideš u Matijević ili neki market i tamo, brate, da nađeš neki pileći mozak za početak. I to je kada ugradiš u bosansku praznu glavu, znači to ima da funkcioniše 100%. To mora da su očigledno pilike iz Lidl. Nemoj to da radiš live si stream, znaš ti da ovo gledaju deca. Ajde, Isko. Čekaj, šta je fazom, brate, 30 na 30, jesu oni normalni? Da, imaš koliko je velika mapa, kao četvrta. Ama stanite bre ljudi bre, koja fora, ja prvi put ovo igram. Šta? Šalim se, ložim Iska, da se malo kurči. Sad ću vam prvi.
Nema šanse. Znaš da ću da imam, brate, minimum 7000 damage. Minimum. Tebe kad ubijem, odmah imam u startu 2400. Damage je damage, da li je plus ili minus, to se ne važe. Neću, ja ću da idem poiska, pa kad on umre, umreću ja. Pazi ovog našeg što psuje. Čekaj, ovo je beta, leć. A Arti nas opali. A koliko artiljeri imaju? Tri? Jel imaš damage isko? Ej, ja imam. Ma bre, piči koga pičiš, samo piči nekog. Zašto to radim, brate? Zašto pokušavam u donju ploču? Nije mi jasno kad se čovjek iskosio. Isko, Baksuze, beži od mene, će me spiči Arti zbog tebe. Vidiš da su se nameračili na tebe. Gledaj, jesam ti rekao? Ajde, brate, oladi, idi tamo. E, Isko, kaži mi, jesi živ? Aman, brate, mnogo su dosadni. E, reče da znaš mapu nešto, tako li mi se uči na vidi? E, a koliko imaš spota, brate? Aj. Tako je, dingaj ga, care. Ne znam, Rukić. Pazi kad me gađa sa shef. Beta. Beta, evo, trekovao sam ti ga. Evo, čekaj, 9 sekundi. Da, ispraznio se lika. Isko, jel, znaš koliko imam damage? 4000, brate, znači, rekao sam ti 7 da ću da imam. Zapamti tu cifru, 7. Da ti nabijem kompleks još malo. Bravo. O, opet me Arti jebe. Iznervirao se i otišao. Dođi bete, dođi da ti kažem nešto. Ma, roknuo sam ga. Sad čekaj ovog ispred mene što pokušava da me dobije. Promašio. O, daj ovog lovca. Ako nekako možeš, bravo. Kad ti izađe. Aman, Arti me, brate, razvali lik.
Ne znam ni ja kako me dobija, ali me dobija, brate. Znači, ubi me. Najviše damage-a napravio na mene. Pa ne mogu da pucam. Ma kakvi bre, imam tek 3000, nego ložim ga ovog da poludi načisto. Sad ja bi da izađem na ovog i da mu pokažem koliko je sati, ali problem je u tome što... Ma hitno je sada bi po njih, evo ga opet na Artikec. Artik ti odavde negde. Odavde me negde dobija konjina. Iza leđa. Brate, jedan što 40 HP-a, znači. Aj, puca. Bra. Evo, ubio me, nema veze. Ne mogu da čekam, brate, nije to to. Ništa, ja se čekam da se ova borba završi. Pošto je 30-30 upao na stream. I onda da gasim stream. Pa da li ti ovo kako se zove, ne mogu da gledam tebe, ali ti nisi u akciji, ti samo pucaš. Vidi ovu našu isa sedmicu, gde se ona šteknula, brate mili. Dajte neku borbu, evo ga grile u gradu. Ma, probaj da dobiješ ovu isu četvorku na sredini. Jesi to ti gađu? Ne. Evo, slašao ona ti je, znači, sad je tvoj. Imaš tu u gradu i beta i objekta, ali će ti se spot će ti se izgubiti. Pa ništa, zapamti gde je bio i sama ga zvek. I na kraju ćemo te izgubiti. Jel možeš da gađaš nešto ovde kude je ista sedmica na ovom položaju ovde? Ubiše je. Pa sad će da krenu oni, najverovatnije. Pa tamo ja da skrenu. Evo krenuli su. I strti je gore na čisto. Ali bit će dead. Bra. Ništa, tempir je tu negde da sad kad ti spotaju da možeš odmah da reguliš. Koliko sam ja imao spot damage-a, brate mene? 6200. Ali ne damage-a, nego spot damage-a. Neka sa čekat ću da završe partiju do kraja. I onda ću da se izlogim.
Teško da ćemo mi ovo da dobijemo. Ajde bacimo još jednu broj osmica dok ovo da završi na vreme. Ma nije se naljutio, nego se iznervirao, popizdeo. Zato što mu ne ide, znači poginuo prvi. Arti ga iznervirao. Deći isko da se ne ljuti. To ti je bosanac. Ja ću negdje s polja, neću da se štekam unutra. Ja ću tu. Pa tu, tu negdje. Da, ne. Imam samo 4 golda za ne daj Bože. Da, da. Ma ja sam ga uzeo, spotom sam, samo da znaš. Ja sam ga dobio, ovo kako se zove, samo najviše sam ga uzeo zbog posade. Vajfo, ljupili, vrati, mili, plače. Ma jok, nemam. Neću preći da rizikujem. Ako ide? Jel ima šta, ne? E, aj pokrive me samo malo da ja pretrčim do tamo. Ako uspem da budem živ do tada. Pa vidim da su naši spoteri na sredini već tamo kod njihove baze, tako reći. E. Sad, znači... Prvo regulisati škorpiona ako je kako moguće. Eno dva škorpiona tamo. Da. Pazi Arti, nema da nas piči, beži nazad. Čekaj da je stres. Pa koliko si šuta primio, čoveče? Da, gotov KV4, ali metak na blind sam jedan opalio za gluposti. Živ će se pojera.
Joj, proguta mi metak. Dobre. Puni. E, ajde da probamo na arti. Uhu, amorek sam dobio. Dobio sam amorek. Ma da, vrat. Još 3, 3, 3, 3, ubiše ga, dobre. Ništa, idem na arti. Eno i sa dvojke, eno i sa dvojke. Pa nema ga iskod, znači pobjeda. Dobio sam ga i šuta na ono, bez zoom, bez čekanja. Sad treba pobiti arti. Uf, što mrzim, brate, ja ga od spota, a drugi ga ubije. Gle, on mene pogodi. Koliko si imao damage-a? Ništa, to je to za večeras, neću više da streamujem, samo da vidimo onu partiju šta smo radili. A ćeš da igraš? Hoću da igram, samo neću da streamujem više. Dobro, 2000 damage sam imao sad. Nerešeno. Vidi, brate, peti, ma košiša odrebe. Peti po damage. Ništa, to je to za večeras. Pa sutra opet.